Ja mnogo volim jezičke obrasce, zašto snaga reči šta se govori. Či ljudi greše kada svoju odraslu decu nazivaju decom. Kada odrasle kćeri i sinove nazivaju. Kao ovo je moje dete, on ima 28 godina. To inače Pa ljudi, šta je? ovo je moj sin. Aha. Ovo je moj, zato što je to podsvesno, je to ponižavanje za kćeri ili sinove, za njih. Je to Aha. podsvesno, da je podsvesno da su zavisni od Neki, roditelja. Znaš, aha. kad neko ima 25 godina, ovo je moje dete. Nije dete. Ovo je moja kći. Ili moja čerka. Ili ovo je moj sin. Kao, jel imate dece? Ne, imam odraslog sina. Dece nemam.